Sonja Stolić, članica atletskog kluba Proletar, triumfalno se vratila atletici nakon gotovo 3 godine pauze. To je jedan period gdje se ja ređe prisjećam zato što je to bio veoma težak period za mene. Imala sam rupturu ahilove tetive, taj period sam provela lečeći i pokušavajući da uspem da izađem iz te povrede i da pokušam da se vratim u atletiku. Bilo je naporno. Krenula sam prvo sa jednom, dva put nedeljno, sa laganim trčanjem i onda sam, kako je bol prestajao, počinjala da treniram sve jače i jače. Pre svega sam verovala u sebe, u svoj talenat i sposobnost i naravno u Boga pre svega, i to me je dosta držalo i uspela sam da se vratim. Verovatno su ti sad ovo najsvežiji utisci, ova zlatna medalja. Imali nešto od ranije što smatraš svojim najvećim uspehom, ako ne statistički najveći, ono u srcu najdraži? Pa moram priznati da mi u sećanju ostaje ono prvi veliki uspeh, a to je zlato na prvenstvu Evrope za juniorke u krosu. Takođe, to je neki prvi uspeh koji se pamti, ta prva sreća. Imam 4 medalje sa prvenstva Evrope kao juniorka, imam srebro kao mlađa seniorka sa prvenstva Evrope, takođe sa 10 km, onda tu je dosta veliki uspeh 2. mesto na mediteranskim igrama, na 1500, 2 finala na prvenstvu Evrope za starije juniorke na otvorenom, 2 9. mesta, učešće na olimpijskim igrama 2000 kao skoro najmlađa takmičarka, tako da ima dosta dobrih rezultata. Sonja Stolić rođena je 1980. u Kosovom polju. Od školskih dana pokazivala je svoj talenat za atletiku, koji nije promakao njenom prvom i sadašnjem treneru Desimiru Gajiću. Od 99. ima adresu u Beogradu, a matični klub od pre par godina joj je Proletar. Možda slučajno ili ne znam iz kog razloga, ali ipak sam se odlučila zato što mislim da je kao grad dobar i da stoji iza sportista, mislim možda i više nego ostali gradovi, i da se trude da izađu u susret, i iz tog razloga sam u Zrenjaninu. Start 2013. u svakom slučaju bio je više nego uspešan, a veliki izazovi tek i očekuju. Pokušat će da ostvari normu za evropsko prvenstvo na 5 i 10 hiljada metara, zatim mediteranske igre i drugo.